Danas je 18.7.2012. Znači, idemo na 19.7.2012. Evo, ovo je jedan maleni smuđ. Čisto da se vidi. Da je malesak. Jako mali. Znači, treba da ga pustimo da poraste. Da se lepše vidi. Znači, 18.7. na 19.7.2012. Mislim da pobegne. Munja štukolovac je na potezu. Sad ćemo vidjeti šta će. Jako je mračno, ne vidi se ništa, ali postoje, starat ćemo se da se vidi. Isto ga ćemo da poljubimo i da vratimo da raste. Idemo. Tako. To ovo smo vratili. A za nas je doći drugi. Samo da se vidi da je moj nešto kolostru. Pozdrav svima i bistro.